Braća Teofilovići nastupili su u Domu kulture u Gračanici, gde su na njima svojstveni način otpevali pesme iz raznih krajeva Srbije, a najviše je bilo kosovskih pesama. Ratko Teofilović je rekao da je način na koji oni i njegov brat izvode pesme poseban. Mi smo ljudi koji se bavimo jednim specifičnim načinom pevanja. Znači, to je pevanje kada glas mora da zameni orkestar. Znači, mi pravimo te dvoglasne aranžmane da se ne oseti nedostatak instrumenta, nego je glas taj najsavršeniji i najznačajniji instrument koji postoji, jer, kako kažu, prvo je bila reč. Da bi progovorili, moramo imamo glas. Tako da, to je jedan od načina kojim se mi bavimo i koji je prepoznat u svetu kao jedna raritetna stvar koja se retko pojavljuje. Ne samo kod nas, nego uopšte u svetu je to prosto neverovatno da dva čoveka sa glasom drže celo večer koncert. Ovaj jedinstveni etno duet oduševio i publiku. Posle ovog užitka nema šta da se doda, stvarno. Nije mi prvi put da ih slušam, ali uvek mi je kao prvi. Oduševim se, puna utisaka, puna lepog osjećanja u grudima, predivno. Bili su divni i najviše mi se svidjela pesma Šašar planina. Bilo je predivno, utisci su prelepi, ja sam imala prilike da ih slušam i u Čačku. Mi smo prvi dan ovde u Gračanici na naše veliko iznenađenje ovakvom jednom koncertu prisustovati je bilo lijepo. Za samo sat vremena programa Teofilovići su uspeli da samo svojim glasovima predstave lepote ritma, melodije i lire. Teofilovići su u Gračanici nastupili u okviru nedelje obeležavanja 200 godina od rođenja Petra Petrovića Njegoša.